ono što mene mnogo više brine od toga da li će Aleksandar Vučić dobiti ili neće dobiti izbore. Na kraju krajeva, ono na čemu ja radim jeste da ja dobijem izbore i da ja prođem što bolje. Dakle, to je valjda realno i logično, imajući u vidu da se učestvujemo u procesima. Dobro, ako prođete tenzu, s kim ćete vi? S kim možete? Sad je to jako teško reći imajući u vidu novu podeljenost sistema. Ako ste političar, imate program, morate imati tu viziju u budućnosti, znati vaše korake, šta ćete i kako ćete. Da znate, vi se trudite dobrom rezultatu, sami nećete moći da uradite ništa. Pre svega, ja sam u politiku ušao da zaista neke stvari promenim. I mogu s onim ljudima koji su spremni do vremena u kome živimo. Pa to zavisi i od njih. Dakle, ja sam izložio svoj program. Dakle, i kada izložim svoj program i kada uđem u Skupštinu Srbije, onda možemo da sednemo da razgovaramo o budućoj vladi. Ukoliko, naravno, budem bio u prilici da to radim. Naravno da nisam podržavao dosadašnju vladu i dosadašnju vlast, bio sam je sve vreme opozicijon, i ako bude ista konstalacija snaga, i ako se bude vodila ista politika, i dalje ću biti opozicijon. Dakle, nećete moći svojići. Ali, ako bude nastavio da vodi ovakvu vladu i ovakvu politiku, pa zamislite vladu u kojoj sedi Zorana Mihajlović, koja svoju krsnu slavu proslavlja sa američkim ambasadorom u Kajatu. Pa sa time je teško biti. Dobro, malo pre ste rekli, ne treba mešati to lično. Međutim, ono, ne, to je poruka. Vi kada ste političar, to je ozbiljna poruka, posebno kada ste potpredsednik vlade. Ali slava je slava. Pa posebno, slava je za kuću, a ne za Kajat. Mislim, ako ćemo iskreno. Znači, ja sam i stao u poziciju ni Ua, ni Ura Vučić. Dakle, ta pozicija je takva. Iz kog razloga? Da bih pokušao da napravim treći politički pol u ovoj zemlji. Jer se ovde pravi dubok jaz, prave se rovovi, prave se dva tabora koja su spremna za obračun. Tabor koji fanatično priča da je Vučić za sve u pravu i tabor koji fanatično tvrdi da je jedini problem Srbije Vučić. Ni jedni ni drugi nisu u pravu. Ne bih volio da dođem u poziciju da kažem da samo ja valjam. Nije to istina. Ali prosto, da bismo mogli normalno da razgovaramo, mi pre svega moramo politiku da svedemo na realne i normalne osnove. A realne i normalne osnove jeste da mi izložimo svoje programe i da kroz institucije sistema, kada dobijemo podršku, i ko dobije podršku, na bazi tih programa koje smo izložili, onda sastavljamo vlade. A ovde jedni pričaju jedno, tvrde svi da niko ne može ni sa kim, a onda se prave najneprincipijalnije moguće koalicije. I zato je to pitanje koje vi postavljate krajnje logično, ali u Srbiji ispada da logična i prosta pitanja nikada ne daju logične i realne odgovore. A ja sam čuo jednu dobru poslovicu, kaže, tamo gde prestaje zdrava logika, tu obično počinje lični interes.